Bojana, kako je u novom plemenu? Odlično. Našli smo se dobro, super nam. Malo je vlažnije nego kod nas, ali se ne i to. Marko, da li si se snašao u svojoj novoj ulozi? Pa, relativno dobro, to ćemo vidjeti danas, posle današnje borbe, da li sam se snašao. Ponovo se borite za najvažniji predmet u Survivoru. Totem za imunitet. A evo ih i pravila borbe. Današnja borba je poligon sa preprekama, u kom učestvuje po 5 takmičara. 4 od njih moraju da prođu poligonom, dok 5. čeka zaključan u kavezu. Na putu do kaveza morat ćete da preskočite zid, spustite se niz konopac, provučete kroz uski tunel i prođete bazenom u kome ćete pronaći ključ. Tek kada svi prođete sve prepreke, moći ćete da otključate takmičara koji se nalazi u kavezu. Njegov zadatak je da bakljom upali lomaču na kraju staze. Pleme koje prvo to uradi, osvaja imunitet i malu nagradu. Da li su vam jasna pravila? Jasna. Pobednici kao i gubitnici tek će sutra saznati šta je mala nagrada. Bojana i Marko, strategija je danas veoma važna. Ne mora da znači da će žene biti slabije. A vrlo je bitno i to ko će stajati u kavezu. Bojana, dvoje tvojih saplemeka ne učestvuje danas. To ne mogu biti Knez i Jelena jer oni nisu učestvovali juče. Ko danas odmara? Bojana? Nikola i ja danas ne učestvujem. Dakle, Bojana je odlučila da danas ne učestvuju ona i Nikola. Ko je u kavezu, Bojana? Miloš. Miloš u kavezu. Marko, ko je kod vas u kavezu? Goca je u kavezu. Goca je u kavezu. U redu, spremite se za borbu. Kisuka! Spremni? Na moj znak. 3, 2... 1, sad! Borba za imunitet je počela. Ej, pobjeg po meni. Svi imaju svoje taktike. Ovako. Za sada je Bahandi u prednosti. Jelena je prva prošla do sada sve prepreke. Za njom ide Katarina. Ovamo je to Andrej. Toni je uspeo sam. Bahandi prvi dolazi do tunela. Po jedno, sačekajte prvo da se jedno spusti. A djede, idi gore, možeš slobodno, samo dok se on spusti. Niz konopac, knez. Niz konopac, tako je. Bahandi u maloj prednosti, ali bit će to izjednačeno. Na konopac. Edin, kasni. Morate iskopati prepreku. Bahandi u maloj prednosti. Niz konopac, nemojte nogama se odupirete unutrašnje grede. Bahandi. Ajde, daj ruku. Idemo, niz konopac. Ajde, možete. Bahandi u maloj prednosti. Možete, imate ga, ljudi, bolji ste. Bravo! Jebote! Prošao je Knez, Bahandi u maloj prednosti. Evo sad dolazi pomoć, evo ih, hajde! Morate da kopate, morate proći ispod mreže. I evo, Katarina.
Katarina se snašla. Katarina se snašla stvarno fenomenalno, nema šta. Prošla je prva. Prošla je prva, tu imate ključ, morate da odvežete čvor. Bravo Andrej, ajde srećo, pompaj. Pompaj Andrej, pompaj srećo, prema. Prema Stubiću, maturi koji ima više mesta, tako je. Kopaj. Morate da održite čvorove. Katarina za sada stvarno odlično to radi. Odlično je prošla ispod mreže. Morate da ponesete ključ sa sve lancem i prstenom. Verujte mi! Odvezi čvorove! Kopaj! Ustav! Bravo! Kopaj se! Ima se mesta, verite mi da! Ona se malo probukla za čas, ima se mesta! Mrežu možete da dižete, ali nemojte da kopate od ozgo. Marko! Marko, pređi s druge strane! Tako je, Aleksandra, tako je! Ima se mesta, prođi! Ide, kopaj! Ja sam tu! Kopaj! Ključ nosite sa sve lancem. Ništa nije gotovo, idemo. Bahandi prvi dolazi do kraja. Ove prepreke. Katarina uz velike napore ovo odvezuje. Pustam kaća. Ajde, kopaj! Ajde, Tomi! Dođi, Tomi! Aleksandra će sada pokušati da odveže ove čvorove za Kasuko. I uspela je, Katarina je uspela da odveže ključ, međutim sada moraju da otkopaju. Mati ključ, trči! Trči! Ajde! Trčite! Trčite! Ajde sad! Trči! Bravo ljudi, ajmo! Kopaj! Da! Izlazi! Toni, prvi! Aleksandra je pri kraju. Možete, momci! Ajde, vuci! Aleksandra je uspela da odveže ključ dok ostali kopaju. Bahandi u maloj prednosti, prvi se provlači Toni. Nika Suko nije ništa izgubio. Polako, morate svi da budete ovde da bi oključali. Gore. Ajde. Svi ste tu, sada možete da oključate, svi ste tu. Svi morate stanete, Jelena, pridružim se. Tu su svi. Dakle, Bahandi u prednosti sada. Oslobođen je Miloš. Sada je ovo, stvarno velika šansa. I Miloš polako ide ka kraju. Miloš polako ide ka kraju i poput olimpijskog pobednika. I pobeda Bahandija! Bahandi osvaja imunitet. Uz veliko slavlje, radost i sreću naših takmičara. Bojana, bila si odličan strateg. Totem je vaš. Hvala. Priđi, uzmi ga. Igra cela Jugoslavija, sve se oko mene ispravlja i savija. Igra rock'n'roll,
Bajana, na tebe red da izabereš jednog člana suprotnog plemena, da ga pošalješ u izgnanstvo u potrazi za tajnim imunitetom. Ko će to biti? Neka ide Edin. U potragu za tajnim imunitetom ići će Edin. Edine, kreni. Možete krenuti u vaše kampanje.